Mami! Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, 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 čekaj. Ajde, Darko. O Bože. Ajde, Bosica. Da. Ide. Nasmeši se malo, bati, sine. Gdje si, mamin si ti? A čekaj da te fatam ja tebe. Čekaj, mamo, da te fatim. Nemoj, mame, šta radiš? Šta radiš, sine, ti? Aleksandar, gdje je beba? Kako je pokriva? Gdje je beba, sine? Aj ljubi bebu, aj ljubi. Ljubi, mame, pazi samo polako. O, Bože. Bravo, aj kaži volim te. Kaži, volim te, sine. Kaži volim te, beba. Ajde, mame. Volim te. Tako. Kaži seka Ljilja, kaži. Bravo. Kaži ja. Ne, polako vidiš. Polako, legni pored seke, legni. Legni pored seke, ajde. Rukička, mame, ruka sine. Dobro, ajde, legni pored seke, legni. Kaži ja. Pazi, polako. Bravo, mami. Kaži ja. Sam. Tatin. Sin. I ja sam. Mamina. Maza. Bravo, duša naša najljepša na svijetu. Kaži ja. Sam. Smotan. Jedi ti svoju guzu. Kako možeš tako nešto da umre? Kaži ja. Sam. Lep. Lep, da. Kaži ja. Ja sam pametan. Nisam smotan. Pametan, da. Kaži džiha. Dziha. Bravo, mami. Da, ajde ti kaži ja. Kaži Lilju ja. A, još malo će i ona. Kaži ja. Kaži ja. Kaži ja. Bozina, mama. Kaži mama. Mama. Kaži mama. Ne, ti si ne sjeća. Kaži mama. Mama. Kaži mama.